projektna dokumentacija za uređenje kružnog puta kroz selo Rasnica postoji. Mislim da smo to prošle godine radili. Takođe, projektna dokumentacija za put prema Sinjoj Glavi, za deo puta Kravca, čini mi se nekih 4 km, takođe urađen prošle godine. S obzirom na dužinu te deonice, projektna vrednost je značajna. Da li će biti finansirani, kada, opet kažem, sve to zavisi i vidit ćemo kada se bude raspravljalo budžetu grada i kada dođe to na dnevni red. Što se tiče pravca prema Presijan Kamik Cerev del, mi smo na tom putnom pravcu u prethodne dve godine dosta intervenisali kroz ravnje i nasipanje, dakle nije bio u pitanju asfalt, ali smo koliko toliko sanirali te deonice, naravno još uvijek su one problematične, posebno prema Cerev delu, ali jednostavno tamo trajne sanacije osim asfaltiranja nema. Koliko je to rentabilno isplativo, za sada, kažem, projektnu dokumentaciju nismo uradili, ali ono što smo mogli iz programa ovih drugih nekategorisanih puteva jeste rađeno prethodne dve godine i mislim da je situacija malo bolja nego što je bila, što ne znači da je dobro.